E, ovako, sada jedna interesantna tema uvek vama. Šta nam to donose brojevi, šta nam to donose zvezde, planete i tako dalje. Sa mnom već dobro vama poznate lice, Goca Dragišić. Goca, zdravo, dobro mi došla. Dobar dan, bolje te našla. Moram priznati da vam je studio predivan. Boje su fantastične, a ti tako se lepo uklapaš u sve to. Grandiozno. Iako je danas vreme onako, kako bi rekli, za spavanje, da, jesenje, ali, Goc, večeras, 21. u 21 sat, 21 minut i 2021. godine, stiže nam jesen. Šta bi to rekle brojevi? Ja moram da kažem da je vrlo specifično što jesen kreće u 21 i 21. Imamo dve trojke iz kojih dobijamo broj 6, a numerološka godina šestice nam kreće bukvalno za nekih 90 dana. Neverovatno kako je to sve kosmos poređao onako kako bi trebalo zapravo da bude. A sa druge strane moram da kažem da očekujemo jednu vrlo zanimljivu jesen, moram priznati, ni malo baš tako laganu, iako smo neko naučili, volimo tu zlatnu jesen, pa očekujemo da nam bude sve lijepo i tako dalje. Mi imamo tu i retro Merkur koji je krenuo, pa imamo Marsa u Vagi koji apsolutno ne zna gde se nalazi, jer kad imamo Vaga je odlučio jedne Venere, jedne šestice, to su one lepe žene, doterane žene, i zamisliti sad tako jednu lepu ženu treba da staviš na merdevine da, ne znam, menja nešto, da li sijalicu ili bilo šta. Vrlo je nekako, nije skop, nije lepo, znaš. I takva žena ne zna šta da radi, odjednom treba da postane, jel te, muškarac koji će sad to se nešto da radi. Ovo je zapravo poslednji retro Merkur u ovoj godini i to moje kolege astrolozi jako dobro znaju. Ja moram da kažem da neće baš biti tako sjajan, ne mogu da kažem jel sve super. Ja ću malo više vama pričati o godini šestice, jer je to moj domen, ali ću samo reći za retro Merkur. Na šta da obratimo pažnju? Na komunikaciju, kako se izražavamo, jer to uglavnom može biti pogrešno shvaćeno. Treba da obratimo pažnju, pogotovo papirologija, dokumenti. Ja zaista svim mojim klijentima u tom periodu ne savjetujem potpisivanje nikakvih papira. Recimo, kupujete kuću, stan, nebitno, bilo kakav papir ili ugovor o poslu, to malo nekako prolongirajte tamo iza 20. oktobra, sve će biti lakše, sve će biti opuštenije. Dobro je, naravno, što je taj retro Merkur sada krenuo, što nas nije zadesio, recimo, pred novogodišnje raspoloženje, pa da mi sad, ne znamo, imamo daleko bilo udese, planiramo, recimo, da slavimo negdje novu godinu, pa ne možemo da je slavimo, ili će biti otkazana, pomerena, ili nas neće pozvati na taj doček. Tako da, dobro je što se to sada događa. Inače, traje nekih mjesec dana i obavezno na električne aparate obratiti pažnju. Telefone, kompjutere, veš mašine, pegle, sudomašine, šta god. Šta može da se desi? Može da se desi da kupite mašinu, dođete kuću, uključite, ona ne radi. Može da se dogodi da ste tu mašinu kupili pre godinu dana i da krenete da nešto radite, ona ne funkcioniše. Tako da može da se dogodi da vam telefon samo se ugasi i više ga ne možete upaliti. A da li se može desiti da šaljemo mail po tri puta kao što se meni dešava i kažu nismo dobili? Može i to da se desi. Sad si me posetio. Znači, bilo kakav vid komunikacije, da li je to mail, da li je poruka, da li je verbalno ovako da sedimo pa pričamo, može da se dogodi da imaš važan sastanak, da sediš sa čovekom koji ti je mnogo bitan, ali da ga ne kapiraš šta on hoće od tebe. Jednostavno, slušaš nešto i kažeš, ja ne znam šta ovaj čovjek hoće od mene. Ali uglavnom, to je negde do 20. oktobra. A da li ljubavi mogu da se započne? Ljubavne veze. U ovom retro Merkuru ja ne bi savjetovala, zato što su to veze koje mogu biti laž, manipulacija,
neiskrenost, veze bez ljubavi, ali mi svi koji započinjemo neku vezu očekujemo mnogo toga. Očekujemo emociju, očekujemo dobro druženje, jednu stabilnost generalno. Tako da ja ne savjetujem započinjanje veza sad. Ako možete, malo se družite, pa prolongirajte to za nešto kasnije. Ono, da, prolongirajte tamo od 20. Da, venčanje isto ne bih, pošto moji klijenti znaju da pitaju koji je najbolji period da se ja udam ili oženim, onda izračunamo, vidimo kakva je tu situacija i tačno po njihovom datumu rođenja dobijemo i najbolji period kroz tu takozvanu sinastriju od jednog partnera i drugog. Upoređivanje to, da. Da, vidimo kada je najbolje da oni uđu u brak i da taj brak traje. Nažalost, mi u današnje vreme najmanje imamo tako nekih skladnih, dobrih porodica koje su, ne znam, odličje možda nekog našeg vremena, naših roditelja, kada je to sve bilo poštovano, cenjeno i kada se brak čuvao kao institucija. No, ja moram da kažem da mi ulazimo u numerološku godinu 6. To me zanima. Kada ona počinje? Napravili smo divnu uverturu, krenuli smo da pričamo o porodici. Godina šestice treba da nas nauči da cenimo porodicu, da volimo brata, sestru, da se na neki način ne svađamo, da nemamo te neke razmirice oko nekih totalno glupih stvari. I godina šestice, godina Venere nas uči kako sačuvati porodicu, kako maksimum dati iz svega da sačuvamo porodicu. Međutim, ono što ja moram da naglasim jeste da i godina šestice zna da bude prevrtljiva, pa donosi recimo probleme kroz bračne odnose, pa donosi probleme kroz međuljudske odnose, prijateljske, ajde da kažemo kroz brata, sestru, tetku, ujnu, tu neku užu našu blisku familiju. Tako da sa te strane može uvijek biti nekih, da kažemo, problema, nesuglasica i nekog nezadovoljstva. To ne znači da ćemo se mi sad posvađati ne znam kako i napraviti nekakav karambol, ali će nas svakako godina šestice opomenuti ako nešto nije bilo dobro, ako u nekom našem odnosu nije nešto štimalo, pa smo se stalno nešto prepirali, svađali. Ovo je godina koja će nas naučiti da cenimo prave vrednosti. Ono što moram opet da govestim, a što je jako važno i što me klijenti često pitaju, da kada će proći taj COVID, ima li tome kraja, on jeste krenuo u jednoj Saturnovoj godini i ja sam negde o tome vrlo često pričala i negde septembra 2019. pre nego što će cela ova priča da se započne oko COVID-a. A prošle godine sam sad, da li ovde kod vas ili na nekoj drugoj televiziji, ne znam, rekao da će doći do vakcine, da će to biti nešto što će nama pomoći. Ja sad sa ove tačke gledišta mogu da kažem da ja očekujem i lek do kraja januara meseca. Najkasnije da će se pojaviti lek za oralnu primjenu koji će se koristiti kao recimo penicilin ili neki drugi lekovi koji smo mi koristili tokom prehlada, je li tako? Antibiotik, da. Jeste, antibiotik bilo kakav, ali ovo će biti baš onako zanimljivo iz razloga što mi imamo vakcinu, ali ja očekujem i lek. Kada je kraj cele ove priče, očekujem maj 2022. godine. To govori o tome da mi u maju mesecu ulazimo u konstelaciju brojeva 652, što je jako dobro. Naravno, običnom čoveku to ništa ne znači, ali ja očekujem maj mesec da će te stvari da se završe. To je mesec, to je naša duša. Mi ćemo napokon biti zadovoljni, biti srećni, biti, ajde kažem, po pitanju uopšte te pandemije mirni. Biće, naravno, krenuće život nekim novim tokom, ali vratit će i neke stvari na staro. Da. Što se tiče političke situacije, nećemo direktno, će tu biti nekih, će biti mirno ili će biti napeto? Čekaju nas izbori? Da. Ja šesticu gledam kao jednu godinu koja će mnoge stvari vratiti na podešavanje. Ono što nije bilo dobro, rešavat će se tokom naredne godine i očekujem naravno jednu stabilizaciju što se tiče političke
sene uopšte. I sad, ono što je jako važno za jednog numerologa ili astrologa kad gledamo te političke aspekte, moramo, obično tu uzimamo datum rođenja predsednika, pa onda gledamo njegove aspekte, pa gledamo, naravno, kako je uređenje, kako će biti. Ja moram da napomenem da smo mi u godini koja će biti turbulentna, ali i lepa. To je ono što sam već rekla, da će neke stvari da se vrate na podešavanje. Znači, ono što nije bilo dobro ili što nije bilo urađeno možda kako treba, e sada je trenutak da se te stvari stave na sto i da se to rešava. Šta god to bio. Da. Goco, koji znakovi će najbolje prolaziti? Pa, ja moram da kažem, sad za vagu nije baš tako sjajan period. Iz razloga što je Mars u vagi. To je to što smo i pričali na početku, nesnalaženje, ne zna se gde će, šta će. Komunikacije mogu biti jako teške do toga da dolazi i do pucanja nekakvih prijateljstava ili mogućnost, recimo, poslovnih saradnji i tome slično. Znači, tamo negde do kraja, da kažemo, novembra meseca, bit će malo zategnuto za vage. Generalno, to je ono što moram sada napomenem u ovom trenutnom statusu kada je Mars u vagi, to jeste problem. Ali moram da kažem, za ovnove ide jako ovaj period. To je period kada će mnogi ovnovi se odlučiti za brak, recimo, ili za zajednički život, ili poslovne neke nove saradnje koje će biti fantastične. Isto to moram da kažem za blizance i za rakove. Jarac, to je jedini znak, ja mislim, koji pliva u svemu mogućem. Da to ne postoji, da li je Mars ovde, Jupiter onde, vrlo snalažljivi, vrlo sposobni. Njima generalno kad nešto ne ide, onda oni daju za njih atom snage i to mora da se dogodi. Moram da kažem, za bikove nije baš povoljan period, s obzirom da je Uran u biku, tako da mnogi bikovi i treba da vode računa pre svega o zdravlju svome, kao i o zdravlju njihovih najbližih, jer može doći do nekakvih, da kažem, problema, nedoumica, neke stvari, recimo, da se otkrije neko oboljenje koje je čovjek potpuno zdrav, a može, recimo, da se otkrije i da to poremeti malo i njihove poslove i sve. Ali za druge znake zaista ide jedan jako dobar period. To je najbitnije. Interesuje me, ti zaista radiš mnogo, ali koliko javne ličnosti se konsultuju sa tobom oko koncerata, izdavanja albuma i tako nekih stvari gde se ulaže mnogo novca, pa naravno i oko ljubavi, što da ne? Ja moram da kažem da ja sa estradom radim dosta i sa pevačima i sa glumcima i, ja ne znam, ne postoji branša sa kojom ne radim. Novinari uvek vole da iščučkaju sa kim ja to radim, ko su ti ljudi koji se konsultuju i tako dalje. Ja vrlo vešto ćutim o tome. Pa diskrecija je najbitnija. Jeste, diskrecija je zagarantovana, kako sam skoro rekla, jednoj pevačici. Ali hoću da kažem, to je svet kao i svaki drugi svet. Pogotovo ti to najbolje znaš, s obzirom da si dugo u poslu kojim se baviš. Sve njih negde zanima i posao i karijera. I čak neke mlade zvezde, jako ih zanimaju da li će biti zvezde poput Lepe Brene, kao što je, recimo, ne znam, Lepa Brena, Neda Ukrade, Nana Bekuta. To su zvučna imena. Ne možemo da kažemo da nisu, a pogotovo hitovi. E, oni negde priželjkuju da budu one, recimo. A jesi videla, sad mene zanima, znači nekoj mladoj zvezdi da će biti zaista nešto veliko? Pa za sada još uvek ne. Ne? Ne. E, to je onako ekskluziva u tvojoj emisiji, ne. Ja mislim da tek neko novi dolazi. Tek neko novi. Pazi, ne možemo da se lažemo. Imamo divne pevače i Zvezde Granda, mladi ljudi, uspešni glasovi, to sve grmi. Ali još uvek niko od njih nema te potencijale i te kodove jedinstvenosti, posebnosti. Jesi videla kod Aleksandre Prijović i, na primer, Milice Pavlović da će tako biti veliko? Aleksandri, da.
još kada je krenula. Mislim da je to bilo pre nego što će izdati njenu onu prvu pesmu 2015. Tako je nešto bilo, da. I ja verujem u nju. Ja verujem u nju i njen uspeh. Da. Skoro sam srela Milicu. Danas je rođendan. Jel, jeste, danas je 22. Jel? Jeste. Ja ću čestitam Aleksandri rođendan. Za koga sam je još pitao? Milica Pavlović. Skoro sam je srela na jednoj televiziji, na nekom snimanju. Pa ona ima taj, kako bih rekla, X faktor u sebi. Mnogo više meni glumački nego možda pevački. Ne kažem je da ona loše peva, daleko od toga, ali ima tu dinamiku. Ja volim to kod ljudi. To kad uđe da se pršti. I onda tako i neki nedostaci prikriješ svojom pojavom. Da, da, da. A evo što nas iznenadilo, ali pozitivno, Katarina Grujić. Baš mi je drago za Kaću. Da, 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 brak, dete, uskoro na putu. I čestitam i potomstvo i baš mi je drago. Ja mislim da je Kaća naučila napokon da ćuti o svom privatnom životu i mislim da što manje ljudi zna našu sreću, da smo mi zapravo srećni. E, to me zanima. Da li ne treba da se priča o sreći? Pa, nažalost, ne samo u današnje vreme, već od kako je sveta i veka, znaš, onu staru ljudi nisu govorili da im je snaja trudna, recimo, svekar i svekrva, dok ne dođu u neki mesec, razumiš, to su već sujeverija, ali generalno ja smatram da da, da treba da ćutimo o nekim jako važnim stvarima ako želimo negde da otputujemo, ako želimo, ne znam, da se ostvarimo u nekom životnom polju, treba malo ćutiti. Jer mi nikad ne znamo, ta osoba ne mora nama ništa da radi, ali čuo si za urokljive oči, za pogled, za, znaš, kao jao, drago mi je. A negativna energija. A negativno i sebe. Sada me zanima, često zovu novinari da slikaju naše domove i tako dalje, i tako dalje. Da li je dobro pokazivati svoj dom? Mene su isto par puta zvali. Ja sam, na primjer, odbio par puta. I ja sam odbila. To je neka ipak privatnost. To je isto kad bi pitao Milicu, recimo, neku iz Prokuplja, ja mogu da ti dođem u kuću da to islikam. Mislim, bez veze mi je. Ali dobro... Ali da li to može biti negativno od nekih ljudi? Pa naravno da može biti negativno. Može i da nam se vrati jako loše. Jer obično neki ljudi misle da ljudi koji se pojavljaju na televiziji, koji su iz javnog sveta, da imaju hrpu novaca, da to grmi, da to pršti. A nije to baš tako. Nije to tako. Čitao sam nedavno da velike zvezde kao Madonna, Jennifer Lopez, pa tako dalje, tako dalje, imaju tim ljudi koji rade na njihovim tim energetskim poljima i oko njih da se to sve čisti, da budu, da jednostavno da ne dolazi, jer to su tolike zvezde i tolike razne energije oko njih da je to... Numerologije i astrologije su nauke i mi možemo se u životu da promenimo osim našeg datuma rođenja. Ne možemo da ga menjamo, kao što ne možemo da menjamo ni roditelje. Samim tim kako smo rođeni, tako nam je data i sreća od Boga. E sad, tu sreću uvek neko može da poremeti. Nažalost, postoje ljudi koji se bave lošim stvarima, nekakvim negativnim energijama i tako dalje, koji mogu, nažalost, da poremete tu sreću. Ja uvek mojim klijentima kažem da, nebitno na veroispovest, vera u Boga je nešto što je mnogo jako. I ne moramo mi sad da idemo u crkvu svaki dan, da se krstimo, da postimo i tako dalje. Ali je jako važno što nosimo u sebi. Treba se radovati svačijoj sreći. Ja sam uvijek za to da oko sebe moraš imati srećne i uspešne prijatelje, jer nikad se ne zna u kakav ti problem možeš upasti, ali imaš pored sebe takve ljude. I hiljadu puta se kaže u kakvim smo sve situacijama bili, jer prijatelji se vide kad smo u nekoj nezgodi, nevolji i to je to. Da. I nešto me zanima, nešto sa, ti si onako svestrana pored numerologije i toga što radiš vrlo uspešno. Evo, uskoro ćemo te moći gledati u jednoj predstavi. Da, da. Bićeš nam i glumica. Snimali smo neki dan jedan prilog, pa smo tu videli i Olju Karleušu i neke, i Sanju Ćulibrk, našu koleginicu. Tu ćeš i ti biti. O čemu se radi? To je jedna moderna predstava. Ja sam vrlo polaskana kada me Jelena
govedarica pozvala i ona je rekao, Goco, ti ćeš da otkineš, ja tebe znam, znam tvoju energiju. Ja sam rekao, pa ajde, mislim, probaću, što da ne. Da, igre dosta mladog, moram kazati, sveta iz različitih branši. Ja mislim da je to jedina predstava gde imamo možda jednog ili dva glumca. I tu su glumci iz Kursađija, popularne, jel te, serijala koji je bio na ovoj televiziji. I tu se prepliču razvod, brak, ljubav i ko na kraju završi u staračkom domu i sretnu se svi ti likovi tamo sa potpuno drugim novim pričama. Vrlo onako šaroliko, vedro. Meni se dopada što nije tužno u smislu komedija, onako jedna dobra komedija, i mislim da će gledalci koji budu došli tog 25.9. u Akademiju 28 imati šta i da pogledaju. A vezano za tu moju glumu, evo sad ću da ti otkrijem ovako jednu tajnu, nisam to nikome pričala, nije bilo prilike. Davne 2005. godine, kada sam radila jednu parodiju na jednoj televiziji, tako je zapravo sve krenulo, pre nego što će krenuti moja emisija, u studiju su bili već sad pokojni Bata Živojinović i Neda Arnelić i još, ne znam, neka pevačica. I tadašnji voditelj te emisije izašao, bio sav oduševljen. Ja sam nosila brdo nekakvih rekvizita, jer sam ja znala da postoji način kako neko da te zapazi na televiziji. Prosto to moraš nekako da, jel, uradiš. A da se ne skidaš, recimo. I pokojni bata je meni rekao, izvini, o šta ti radiš? Kao, sam rekao, radim parodiju. I on kaže, ja mogu ja to da pogledam? Ja kažem, kako da ne? I on je, sećam se dobro, sedio iza jedne, iza kamera na jednoj žutoj garnituri i pratio celu tu emisiju. Ja sam sve sama radila, počeo od košuljice, ti znaš kako to ide i sve. Kad sam ja to završila, on je meni rekao, ti imaš talenta za glumu i što se ti ne baviš glumom? Sam rekao, koja crna guma, 28 godina sam tad imala, a znamo da akademija ide do 26 valjda. I on je rekao, ja tebe vidim kad tad da ti nešto glumiš. I eto, to se i dogodilo. Jesi gledala sama sebi, ali gledaš sama sebi u natalnoj, kad, šta da uradiš? Ali znaš kako gledam? Gledam kao nekom strancu. Mislim da bi prema sebi bila jako subjektivna i kao neće to meni. Ono što ja moram da kažem je da imam jaku intuiciju i da mnoge stvari predosećam. I ne bih ja to povezivala sa prozornošću ili tako nešto. Ali imam izuzetno jaku intuiciju i mogu da osetim, mogu da nasutim neke stvari i time se negde u zadnje vreme i vodi. Da. I kada žena se bavi poslom kao što se ti baviš i naravno ima... Nema mesta. Ima muškaraca, ima udvarača, ima tako. Da li iskreno pogledaš njegov datum rođenja? Kako da ne? Jaoj, šta me pitaš? Pa kako da ne? Pa, recimo... Neke moje drugarice odmah računa, ja kažem, ponesete mikrofon odmah. Da, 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 da. Ali vidi, kad se nađemo u nekom društvu, pa kad, jao, Goco, jao, možeš ti... Ma, u dve, tri reči, ne moraš ti sad, ne znam kako, znaš. Ali, odmah skener. Da, ja lično, da, ja, iako mi u vezi sam, ali bez obzira na sve, ja uvek gledam te aspekte i tako malo pratimo te situacije, što da ne. Meni par mojih kolega je čak našao ljubav svog života. Tako. Tako? Da. Slučajno su se upoznali, oni su krenuli, ovo se poklapa i super. I to je to. Da. Najbolje su, kažu, slučajne stvari. I znaš šta, ajmo na kraju. Znači, kada nam počinje godina šestice? Pa evo, izvini, od... Od oktobra nam počinje godina šestice, malo da se naoružamo strpljenjem i svim stvarima i retrogradni Merkur je tu. E, da, ja očekujem sad, sam da napomenem, godina šestice je drugačija, recimo, nego kad mi sad čekamo novu godinu, pa kažemo, nama kreće godina šestice. Nova godina. Ide ranije. Jeste, godina, numerološka godina kreće uvek od oktobra. Tako da, ja očekujem da će ova biti sjajna. Sjajna, ali malo turbulentna. Pa, bit će malo zato što će nas naučiti nekim vrednostima koje nismo naučili u protekle možda dve, tri godine. Ali, kako sam shvatio, od maja možemo da se opustimo. Od maja ćemo
si na odmor. Goco, dolazimo da te gledamo u predstavi. Svarno, dolaziš? Da, dolazi naša ekipa, dolazi, bit će lepo jedan prilog koji ćemo pokazati u našoj emisiji. Divno. Hvala ti mnogo. Hvala te. Mi idemo na jednu numeru i vraćamo se nazad u studio.